sada deca moraju da uče komplikovane i preopširne lekcije za testove, samo da bi dobili ocenu, a to znanje im zapravo neće trebati, neće imati nikakav način da ga praktično primene. Trebalo bismo da radimo neke eksperimente iz biologije i hemije, ali nikada zapravo nismo. Moj omiljeni predmet je biologija i za moje godine to lako je naučiti to gradivo i bilo bi bolje da odemo do muzeja. Mislim da bi trebali da se uvede neke izborne predmete da bi deca mogla da sazna više različite informacije, da bi ona više shvatala kim želi da bude i da u životu, u budućnosti ne bi imala problem sa izborom posla. Virtualna učionica je bila jako dobar način da se mnogo više nauči nego ovako iz knjiga. I da taj internet bude zapravo dostupan deci koja će nešto na času da rade, da mogu da istražuju na internetu, pogotovo sada što je jako dobro, nastavnici su počeli da nam puštaju prezentacije, da nam pokazuju slike, videe, eksperimente, oglede itd. Bilo bi dobro da svaka učionica ima svoj ruter. Mislim da škola treba da se prilagodi deci kojima je potrebna pomoć. Jednostavno, da svima bude dostupno da se na isti način obrazuju i da na isti način razumeju gradivo.